Poštovani gledaoci, želim vam dobar dan. Na području cele zemlje trenutno je sunčano, a polje povišenog vazdušnog pritiska tokom celog dana obezbedit će vedro vreme i bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. I dalje ostajemo pod uticajem veoma toplog mediteranskog vazduha, tako da će temperature u Srbiji i danas biti iznad višegodišnjeg proseka za treću dekadu aprila. I na području glavnog grada do kraja dana biće vedro, sunčano i prijatno toplo vreme sa najvišom dnevnom temperaturom na 29. podeljku. Tokom celog dana duvaće slabi i umeren severni i severoistočni vetar. U celoj zemlji do kraja dana biće vedro i sunčano, temperature do 32. podeljka. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji.